Pozdrav svima ljudi, evo nas u novoj epizodi Minecrafta. Danas ćemo igrati na jednom serveru, Game Team. Danas igram sa drugom, on je Josip. I danas ćemo igrati Planet Craft. Kao što vidite, ja sam tu već svašta radio. Ovo nam služi za WC. Čekaj da nam je ovaj. Evo. I mi samo ovdje sednemo i date malo gas i samo ovdje siđete, ovdje ovako dođete i tako se radi. I sad ako hoćete se vratiti, samo kliknite ovo dugme i vozi i onda zabodemo u bloku. Evo sad će moj drug Josip da se TP. Evo ga, TP-a sam ga. Full iron je, a ja sam full gold. I ovo tu stoji. Nisam ga lepo stavio. Mi smo već obišli selo, onaj tamo rudnik, tamo onu baru i ono drvo je tamo. I sljedeća ostrvo koje ćemo da pregledamo, to je ono tamo. I skupit ćemo blokove za to ostrvo. Ajde Josipe, pomeri se. Malo. Evo, ja ću sad da budušem svoj armor. IP servera će vam biti dole u deskripciji. Sad ću vam pokažem sve planete koje sam obišla. Evo tamo svinja na ivici. Zakolio je Josipe. Evo, tu nam je malo izrasla farma. 500 godina nije rasla. I skoro, kad smo ovu farmu dobili, mi smo čak išli tamo. Eno, još jedna krava, ali to na ivici. I mi smo išli ovdje. Ja sam Josipa ovdje malo popravila stvari. Kao što vidiš, da ne bi golemi izašli. Vidi, skeleton ovdje. Mogu sam golem da ga ubije. Ja sam stavio ovdje da ne beže, tako da... Malo pre je tu bio skeleton. Sharpness 1. Tamo imaju mnogo orhideja. Ja već imam jednu, dao mi je Josip. Nije mi dao, ima na kao bara ostrvo. Stvarno? Ovo ovdje što sam započeo, to će nam biti kao neka daska, što ja volim da skačem. Pa, zato sam je napravio. Ne! Jesam. I za malo da crknemo. Da? Ja imam jedan diamond sword. Ja imam mač kao jedan diamond sword. Idem ja na planetu da vidim kuću malo sam nagradio. Evo sad ću se to pa... Jesi ti vidio da sam ja doneo nakovanje iz sela? To je moj brat. Ne znam. Evo sam na Josipovom ostrvu, njegovo ostrvo se raspalo i pravi sad neke kućice na drvetu. Ovo mu je mini. Evo sad će njegov mlađi brat da se TP. Vidite, on ima samo neke kućice na drvetu. I
On će da živi u ovoj kući, samo je još nije završio. Tu je pre ima prolaz za skakanje, to jest moj prolaz za skakanje. Vidite, on je bio već u ovom rudniku, ali ja još nisam bio zato što nisam još skupljao blokove. Ovako sam mora da mu ugradim. Kad budete vi, ako budete igrali na ovom serveru, ovdje će vam biti gomilu irona i golda i ugla će vam biti gore, samo što mi nismo sve popili. Zato što nam ne treba, imamo baš dosta. Evo ga moj brat. Ja imam sina kod njega. Sigurno. Sad idemo natrag u njegovu kuću koja nije završena. Znači tu ima već 2 crafting table-a. Pa to pase do mene. Josipe, ja sam isto full iron. Josipe, ja sam isto full iron. Moderni se. Josipe. Josipe, isti sam ko ti. Jespe, daj mi malo ovog drveta ovdje tamnog. 2 komada. Nije baš isto drvo, ali evo, poslušajte. I ovdje ti fali samo još kapica. Ovdje ti fali kapica, znaš kako će lepo izgledati s tim kućem. Pa još nisi poslao. Sad. Čekaj, kad se da. To najviše mrzim na ovom serveru. Evo, Fića tu ima neki mač. Bravo, ajde. Koja se pope gore? Ovo je vjerojatno Josip radio. Vidi se. Če vidite te stepenice kako očajno napravim. I tu je počeo, vidite, kao ogradu. Ako ga pogodi neki skeleton odavde, da ga ne suši. Znači to nije još završio, vidite, očajno. Evo ja ću da završim now. Šta? Šta si meni? Znači nije još završio, treba to završiti. Jesipe, imaš drveta, ti završim ovaj most. Ma tu, dođe pokušam, gdje si? Ne može dođi. Na kom ste vi ostali? Jesipe, imaš možda drveta? Da ti završim ovaj pored most, vidiš da je kao ograda. Vidite, to je onaj krov, znam. To je veoma dobar krov i služi i detalji i sve lepo. Josipe, daj mi drveta, ti završim ono kao ogradu na onom mostu. Josipe, treba. Josipe. Sad ćemo Treba završiti ovdje da ovu opadnete lepotu. stepenice, bit će lepše. Samo ovako okolo. Ovo ćemo razmijeti. Sekirem ja stola kod kuće. Ajde. Znači ovo će bude lep most. I evo, završio sam. To jest nisam još. To treba ovako. Znači ovo ide ovako i ovdje blok, da ne mogu da ga suše, i ovdje i to je kraj. Nešto pada.
I to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što nadam se da vam se svidjela i to je to. Ćao!